Pozdrav svima, danas ću vam govoriti o mom kanalu, kako ću snimati i šta ću raditi na njemu. Kao prvo, neće više biti onakih klipova što se skoro ni ne vide. Skinuo sam novi program za snimanje, tako da sad će bude mnogo bolje i kvalitetnije. Ovako, kao prvo ja ću snimam neke igrice, mislim koje ja budem htjela. Možete i vi mi ostavite u komentari koje igrice biste voljeli da ja snimam. Ako ne, ja ću snimam Minecraft sam i još neke igrice. I to je to. Sljedeće, počeo sam ovdje da snimam, zato što kad sam snimao nije bilo dobro, u kamenu nije bilo dobro i to sve, sad će bude sve kvalitetno. Tako da ja mislim da bi trebali da lupite like. I su pozdrav za vas, ovo je bio kratak video. Ostavit ću u deskripciji ovaj link od moje Facebook stranice i pozdrav.